Dobro jutro, dragi ljudi, i dobrodošli u još jedan vlog. Ovo nam je treći ili četvrti dan ovdje u Dubaju. Nisam upalila svetlo. Ja sam se probudila, često svi smo se probudili pre nekih pola sata. Oprala sam sada kosu. Nisam je prala od kad smo došli ovdje. Danas se spremamo i idemo u Miracle Garden i posle toga idemo u neku zgradu gdje je pogled na celu palmu. Tako da ću ja sada odraditi sve što imam i idem da Doroteji spremim doručak. Što se današnjeg doručka tiče, imamo krompir i šargarefu. Mislim, hrana ti je spremna, to znaš? Sad ćemo da ručkamo. Što je to lepo, Inića. Sada tata malo da hrani bebu. Ajde da tata hrani bebu malo. Njam. Ajde bebu. Sunce moje lepo. Spremili smo se, ja sam se sad našminkala, kosu sam blago iskanirala i sada idem da se obučem. Bebić još uvek spava. Idu još i prijatelji iz Hrvatske sa nama, tako da ćemo se sa njima naći i idemo u Miracle Garden. Pufnice, pa nemoj tako bre, da ti se vidi penena. Ej! Kako si medena? Evo, stigli smo ispred ove magične bašte. I uzeli smo online ulaznice, koliko su bile? Ja sam uzeo za sve preko aplikacije Get Your Guide i 25 eura je bilo po osobi, s tim što ako uzmete online imate onaj kao fast track, tako da ne morate čekati. Da čekate red. Mislim, ovo je, ljudi moji, bio highlight mog dolaska i ja sam jedva čekala ovo. Čak mi ono ni Burj Khalifa nije toliko wow koliko mi je ovo bilo wow. Ljubavi, pa se tebi sviđa ovdje, jeli? Ovo je nestvarno, znači ovdje morate da dođete ako posećujete Dubaj, obavezno. Prelepo je, mislim ako volite cveće, naravno. Ovdje smo stali da uzmemo neki ceđeni sok, mi smo uzeli mango, a Milan je uzeo narki. Jao, ću to beba da proba mango. Što je to lepo. Ja ne znam više, nemam reči više za sve ovo. Pogledajte ovog slonića. Ovo je dvorac, mislim ovo je strašno. Strašno koliko lepo. A Doroteja je lagana. I ona je u transu isto koliko je lepo. Šteta što Doroteja nema pojma ko su štrumpovi. Pogledajte kako je ovo slatko. Mislili smo da se ovdje slikamo, ali je prevelika gužva i ne možemo da čekamo. Ovo kućice, tako je da idemo. Dođi mi da živim unutra. Dalje. Uzeli smo još jedan sokić i seli malo da iskuliramo. Bebica nam je mnogo bila na suncu, pa malo da budemo u hladu. Samo sam htio da vam pokažem i ovo remek delo. Avion ukršen ovim cvećem o kojem toliko oni vode računa i samo ne znam kako kada je ovdje već u januaru toplo, mogu da zamislim kako je u julu i avgustu. A ovdje pored toga imate ovaj prolaz u obliku srca. Generalno stvarno kao da se nalazite u nekom raju. Evo nas ovdje čekamo red i idemo sada gore. U stvari karte smo bukirali online, sada smo se samo čekirali i idemo. 9 kilometers east to west and 4 kilometers north to south. 7 million tons of rock was used as the foundations.
sada idemo iz prostorije u prostoriju, gdje nam predstavljaju kako je zapravo nastalo ovo ostrvo. I zaista je neverovatno šta ljudski mozak i ljudska snaga može. Sada smo imali predavanje o tome, to je bio je kao neki mini bioskop o tome i sada ovdje se nalazi ceo istorijat palme. Doroteja je naravno u transu, pošto su ovo sve ekrani. Evo pogleda. Ovdje prži sunce. Meni opet nije dobro od visine. E, ali zato je njoj super. Ti pevaš li pevaš? Pevaš li pevaš? Mislim, ljudi, ona je od teške muke zaspala. Mi smo došli sada nešto da pojedemo. Bio je ovo naporan dan, moram priznati. Da li se slažete? Ja da čekam da Lajna gleda seriju. Da, Teodori nije dobro. No je već i bilo naporno 2 popodne. Ali dobro, nije tako strašno. Ti si bila odlična, moram ti priznati. Koliko smo danas vidjeli, ti si bila fenomenalna. Mislim, mama, pusti da izvineš me. Od... Pusti me da živim, da se igram sa ovom Sofijom. Ništa, uzeli smo sada, došli smo u italijanski restoran i poručili smo svi pizzu, jel da? Ne, Milan je pastu. Pa da probamo. Stiglo je Milanovo, izgleda brutalno, tako da ću ja, joj bože, da mi voda na usta. Da, ali ovo ćemo da izbacimo svakako napolje. Ne, to ću ja da pojedem. Znači, nećeš mi umuljati u celu hranu ove liske, ovo mislim. Liske. Stvarno ne. Daj da probamo. Ne, pa evo gotovo. Ovo je ovo. Kakva je? Ništa. Meni kida. Šuri iskreno. Šuri. Mislim, iskreno ovo izgleda obećavajuće. Savo, što kažeš? Bez reči sam ostao. Taj miris. Baš dobro izgleda.